Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje četvrto ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Ono čemu se najviše govori i što nas verovatno i najviše interesuje je stanje na lokalu kada je reč o epidemiji koronavirusa. Dobre vesti dobili smo i danas iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Nema novozaraženih, dok je situacija u Srbiji nešto drugačija. 95 je novoregistrovanih slučajeva, a dve osobe su preminule. Epidemija koronavirusa uticala je na to da bolje upoznamo prirodne lepote naše zemlje. Stara planina bila je među najposećenijim destinacijama u Srbiji, a to je doprinelo da bolje uočimo šta nam još nedostaje. Čućete u kom pravcu će biti ulagani napori kada je reč o razvoju turizma na Staroj planini. Govorit ćemo i o sportu koji već godinu dana gotovo da ne postoji u našem gradu, o tenisu. Teniski tereni zarastaju u korov, niko ih ne održava, oni koji vole ovaj sport ne treniraju. Zašto je to tako? Kome pripada ovaj kompleks i da li možemo da očekujemo da se tenis vrati tamo gde i pripada? Čućete u današnjoj emisiji. I kultura se polako budi posle zatišja. Usled epidemije koronavirusa od danas možemo u bioskop, uskoro ćemo i u pozorište. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot priprema novu predstavu. Čućete o kom komadu je reč i šta nas još očekuje kada je u pitanju rad Narodnog pozorišta Pirot. Govorit ćemo i o radu Narodne biblioteke Pirot. Od naredne nedelje počinje rad u obe smene. Nadica Kostić, direktorka biblioteke, otkrila nam je i koji su dalji planovi ove ustanove kulture. Neizostavne su i sportske teme. Rukometašice se vredno pripremaju za novu sezonu, a danas je određeni kalendar takmičenja Košarkaške lige Srbije za novu sezonu. O svemu tome i o drugim aktuelnostima u narednih 30 minuta, zato ostanite sa nama. Vesti dana na početku. Nema novih slučajeva obolevanja od COVID-19 u Pirotskom okrugu. Zašto teniski tereni u Pirotu zarastaju u korov? Kako smo spremali gospođu ministarku, nova predstava Narodnog pozorišta Pirot. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Kao što ste navikli na početku pregleda epidemiološke situacije. Nema novih registrovanih slučajeva obolevanja od virusa korona u Pirotskom okrugu. Svi rezultati uzoraka poslatih juče na analizu su negativni. Stručnjaci Zavoda za javno zdravlje Pirot kažu da je epidemiološka situacija povoljna i stabilna. Od 14. avgusta do danas registrovana su samo 4 pojedinačna slučaja, a u izolaciji je 5 osoba, navodi se u saopštenju Zavoda za javno zdravlje. Danas je uzorkovano i poslato na analizu u Institut za javno zdravlje Niš 8 briseva. Iz zavoda apeluju na građane da i nadalje primenjuju propisane mere prevencije kako bi se epidemiološka situacija držala pod kontrolom. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji su od posledica koronavirusa preminule dve osobe. Registrovano je 95 novih slučajeva od 8.432 testiranih, navodi se na sajtu Ministarstva zdravlja. Na respiratorima je 41 pacijent, a ukupno je hospitalizovano 545 osoba. U prvoj polovini ove godine, u vreme epidemije koronavirusa, u Srbiji je otvoreno 6.300 firmi više nego što je ugašeno. Evo najnovijeg izveštaja NALED-a. Privreda je, uprkos vanrednom stanju i ekonomskoj krizi, u prvih šest meseci uspešno preležala prvi talas COVID-19. Saopšteno je iz Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj, jer je, navode, broj otvorenih privrednih subjekata u odnosu na ugašene veći za 6.313, odnosno 18.124, naspram 11.811. Na kraju prve polovine 2020. godine broj aktivnih privrednih društava i preduzetnika u Srbiji bio je 3.000.
389.644. To je pokazao polugodišnji izveštaj o stanju privrede koji su uz podršku Nemačke razvojne saradnje koju sprovodi GIZ uradili NALED i Republički sekretarijat za javne politike u okviru takmičenja lokalnih samouprava Šampioni preduzetništva 2020. zasnovanog na podacima Poreske uprave i Agencije za privredne registre za period od 1. januara do 30. juna ove godine, navodi se u saopštenju NALED-a. Međutim, i pored pozitivnog salda, pandemija je uticala na smanjenje privredne aktivnosti, jer je registrovano manje otvaranja novih firmi. Od januara do kraja juna otvoreno je za skoro petinu manje nego u istom periodu u prethodnih 5 godina. S druge strane, došlo je i do pada brisanja privrednih subjekata za desetinu. To se delom može protumačiti kao rezultat vladinih mera za podršku privredi tokom i posle vanrednog stanja. U aprilu, u jeku epidemije, osnovana su 864 privredna subjekta, 4 puta manje od aprilskog proseka u minulih 5 godina. U maju je taj broj bio nešto veći, da bi u junu bilo osnovano 5.365 novih privrednih subjekata, i to je rekord u prethodnih 5 godina. U posmatranom periodu gotovo 25.000 preduzetnika koji zapošljavaju oko 17.300 radnika privremeno je obustavilo poslovanje, najviše njih u martu, 10.000. Etnomreže i grad Pirot u saradnji sa NALED-om i uz podršku ambasada Kanade i SAD-a sutra organizuju radionice namenjene ekonomskom osnaživanju žena. Radionice se organizuju s ciljem ličnog razvoja i usavršavanja kako bi se podstakla društveno-ekonomska afirmacija žena. Predavači su docent dr. Vera Despotović, porodični psihoterapeut i specijalista medijacije i Jovan Ratković, pedagog i psihološki savjetnik. Radionice počinju u 9 sati u sali Skupštine grada. Bugarska vlada obezbedila je pomoć za građane Dimitrovgrada, Babušnice i Bosilegrada. 3.336 paketa namirnica i 16.690 antibakterijskih sapuna. Donacija je obezbeđena u znak solidarnosti Bugarske sa Srbijom i naporima da se prevaziđu socijalne posljedice pandemije, saopšteno je iz ambasade Bugarske u Srbiji. Ovu pomoć će distribuirati Crveni krst Srbije. Primopredaja humanitarne pomoći biće sutra u Dimitrovgradu. Prisustvovaće ambasador Bugarske u Srbiji Ratko Vlajkov, generalni konzul Bugarske u Nišu Dmitar Canev, predsjednik Crvenog krsta Srbije Dragan Radovanović i generalni sekretar ove organizacije Ljubomir Miladinović. Epidemija koronavirusa sprečila je mnoge da odmor provedu van zemlje i da možda odmor provedu na moru. Zato se ove letnje sezone putovalo po Srbiji, a prema procenama stručnjaka Stara planina i Tara bile su top destinacije. Veliki priliv turista nametnuo je državi i lokalnoj samoupravi novi zadatak da se obogati turistička ponuda i da se u prvom redu radi na poboljšanju infrastrukture. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže za televiziju Pirot da turistički razvoj Stare planine treba da ide u održivom smeru. Detalji u prilogu Ane Filipović-Gokić. Stara planina i Tara bile su top turističke destinacije ovog leta. Sa zatvaranjem granice zbog epidemije koronavirusa bili smo usmjereni na odmor kod kuće. Čini se da su svi u Pirotu bili iznenađeni brojem turista koji su praktično hrlili na Staru planinu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže za televiziju Pirota da je cijela Srbija u fokus stavila našu planinsku lepoticu na čijoj se promociji godinama radilo. Cela Srbija je u fokus stavila Staru planinu, i mediji, i portali, i internet, a što je najbitnije, posetioci. Dakle, kada prođete Starom planinom, i vodopad, i izletište, i šetalište, sve je puno ljudi iz unutrašnjosti, odnosno kad mi kažemo iz unutrašnjosti, to je za nas možda i Šumadija, i Vojvodina, i Beograd, za njih smo mi unutrašnjost, ali također i kanjon reke Jerme, manastiri, dakle sve je puno. Ono što smo sada vidjeli je da nam fali ipak infrastruktura, da nam ipak fale smešteni kapaciteti, ugostiteljski objekti, ali su to videli, ja se nadam, i ljudi koji to mogu sutra da grade. Dakle, džabe smo mi sve ovo vreme pričali, potrebno je nešto Staroj planini, potrebno ako nema gostiju, ko će vam sagraditi neki smešteni kapacitet ozbiljniji. Sa dolaskom velikog broja turista koji su posjećivali naš kraj, moglo se tačno videti u kom pravcu treba raditi i šta nedostaje. Ali po svim najavama, planinarski dom će da se ruši i gradi od strane Nikole Miretića. Mi smo uradili nešto u selu Dojkinci što se tiče karaule, i to je puno.
oko Vrela se dešavaju mnogo lepe stvari. Što se tiče Zavojskog jezera, mi pravimo plan detaljne regulacije gde smo odredili zone i za izletišta i za pravljanje određenih smeštenih kapaciteta. Neće to biti veliki smešteni kapacitet ili neka ekskluziva, ali je potrebno da se to uradi na specifičan način. Što se tiče naše turističke organizacije, mnoga izletišta, mnoge staze, mnoge vodopade, mnoge atrakcije smo lepo obeležili, napravili dobru signalizaciju i radit ćemo na tome i dalje. Naša organizacija je uključena i u promociju na drugim sajmovima, sa turističkim agencijama. Dakle, sva ova situacija je doprinela da mi krenemo stvarni razvoj Stare planine u smislu povećanja posetioca. Kaže da je sa druge strane neophodno sačuvati ovaj prirodni resurs. Apsolutno, pa zbog toga su i one zone zaštite. Zna se gde može da se gradi, gde ne može da se gradi. U tim zonama zaštite zna se kako treba da se ponašamo mi koji tamo hodamo ili gledamo neke atrakcije. Dakle, treba sačuvati ono što je lepo, nikako ne treba devastirati, nego sve treba uraditi na tom nekom održivom razvoju i mislim da naša planska dokumenta idu ka tom održivom razvoju. Ova priča ima i lošu stranu, to su gomile smeća koje su neretko turisti ostavljali za sobom. Što se tiče odvoženja smeća, ja apelujem na sve goste da iza sebe ne ostavljaju smeće. Tamo smo postavili kontejnere, kante, čak smo počeli u toku ove sezone letnje dva puta nedeljno da odlazimo do Dojkinaca, to je 40 i kusur kilometara, to su veliki troškovi za gradsku upravu koji niko ne vidi, ali što se nas tiče mi vodimo računa o tome, ali onako ne upozoravam, nego pozivam posetioce da iza sebe ne ostavljaju smeće, jer svi treba da čuvamo Staru planinu. Pored bisera Stare planine, kakav je Kozji kamen, vodopadi Tupavica, Čungulj, Pilj, kanjona Temštice, Slavinsko grlo, Vrtibog, izuzetno je bio posjećen i kanjon reke Jerme i sve lepote specijalnog rezervata Jerma. Da, pored lepih fotografija turista na atraktivnim lokalitetima, Srbiju je obišla i ružna slika sa Stare planine, slika razbacanog otpada. Nažalost, mnogi ne razmišljaju o tome da moraju da čuvaju prirodu da bi mogli da joj se vrate. Uklonjen je komunalni otpad sa vodopada Tupavica, Vidikovca, Kozji kamen i mesta poznatog pod nazivom Rosomački lonci, odnosno Slavinsko grlo, navode iz Parka prirode Stara planina. Akciju je realizovala čuvarska služba. Iz Parka prirode Stara planina mole posetioce da otpad ponesu sa sobom jer mu nije mesto u prirodi. Problem je i što divlje životinje tokom noći raznose otpad. Ne hranimo prirodu i životinje plastikom, poručuju iz ovog parka prirode. Već više od godinu dana na teniskim terenima kraj Nišave nema sportista, dece i rekreativaca, nema ni turnira. Tereni iz dana u dan sve više zarastaju u korov. Zašto je to tako, istraživao je kolega Borivoje Petrović. Srbija je zemlja tenisa i zaista je žalosno gledati kako prelepi kompleks teniskih terena u Pirotu tik uz kej na Nišavi iz dana u dan sve više zarasta u korov. Nema graje dece koje tu treniraju, igre rekreativaca, turnira. Tužna slika. Zašto, pitaju se svi koji vole tenis, sport uopšte i Pirot. Većina za to optuže ljude iz teniskog kluba Pirot. Grupu entuzijasta koja je sredinom 80. godina prošlog veka od opštine Pirot dobila površinu od 5.500 metara kvadratnih na korišćenje i običnu ledinu velikim angažovanjem pretvorila u sjajan teniski kompleks gde su igrani čak i futures turniri, takve priče pogađaju. Mi smo kao teniski klub procenili polovinom prošle godine da više nismo u stanju da tehnički, organizaciono, investiciono i ostalo održavamo na visokom nivou ovaj kompleks. I onda smo na upravnom odboru doneli odluku uz normalnu konsultaciju sa gradonačelnikom da ovaj kompleks poklonimo gradu Pirotu. Odnosno da svu svoju nepokretnu i deo pokretne imovine poklonimo. Kad kažem nepokretnu, tu se misli na zgradu, kancelarija, restoran mali, svlačionice, ograda, struja, voda, kanalizacija, sve i deo pokretne, tu mislimo na klupe, sudijske stolice i ostale rekvizite, a zadržali smo onu baraku našu gore u kojoj se nalaze naši reketi, loptice i takve sitne stvari koje nam trebaju. Mnogo je razloga što procedura primopredaje nije završena. Prošle godine posle te naše odluke nastupila jesen, mi smo zatvorili terene, konzervirali, pokrili linije, isključili vodu, struju itd. Pa je naišla zima kad se tenis ne igra u Pirotu na otvorenom. Pa je posle toga u marta kad naišla korona,
Pa je bilo to komplikovano za vanjeno okupljanje, pa su naišli onda izbori kad je bio vakum da nema ko da donose odluke i tako dalje. Međutim, i gradonačelnik i svi ostali kažu da će tereni biti u funkciji. Umeđu vremenu su se ljudima iz teniskog kluba Pirot javljali pojedinci koji žele da upravljaju terenima i na njih vrate sportiste. Mi više nismo nadležni za teniske terene. Mi smo teniski klub, a teniski tereni će biti dati nekome na upravljanje, da će to biti sportski centar i neki drugi subjekat, ne znam. Možda će to opština izdati, prodati, to je sad stvar lokalne samouprave, a mi smo to održavali ličnim entuzijazmom. Tu smo imali radnika koga smo plaćali, imali smo troškove za struju, za vodu, za sve. Bili smo tata i mama za sve, međutim, sve ima svoj kraj. Znači, mi ovo ne nosimo nigde, poklanjamo ga gradu Pirotu, a grad će da uloži napore, snage, novac da to sredi i da opet bude kao što je nekad bilo. Tragom informacije koje smo dobili od Dragana Filipovića, kontaktirali smo i nadležnu gradskoj upravi. Bivši pomoćnik gradonačelnika za van privredu u novom sazivu gradski većnik Bojan Ranđelović potvrdio je tu priču. Gradska skupština već je donela odluku i površinu od 5.500 metara kvadratnih sa objektima i delom pokretne imovine vraćena je na upravljanje gradu Pirotu. Sledeći korak je da takođe skupštinskom odlukom bude određen neko ko će upravljati tim kompleksom. Nekako najlogičnije je da to bude sportski centar Pirot. Nažalost, zbog epidemije koronavirusa, potom izbora, pravnog vakuma zbog konstituisanja nove gradske skupštine, taj proces nije završen. Nadamo se da će ta tema već na nekoj od narednih sednica Skupštine grada biti na dnevnom redu i da će problem ekspresno biti rešen zbog svih koji vole tenis, predivni sport koji je Srbiju proslavio širom sveta. Slede teme iz oblasti kulture. Epidemija koronavirusa zatvorila je vrata kulturnih ustanova, ali se sve nekako vraća polako u normalu. Narodno pozorište Pirot danas je prvom probom počelo rad na novoj predstavi kojom će otvoriti 77. pozorišnu sezonu. Reč je o predstavi Kako smo spremali gospođu ministarku, koju rediteljski potpisuje Spasoje Ž. Milovanović. Evo detaljnih informacija o ovom komadu i o tome što nam još pripremaju u pozorištu. Kako smo spremali gospođu ministarku, naziv je komada kojim Narodno pozorište Pirot otvara novu 77. pozorišnu sezonu. Pred prvu probu ceo ansambl, rukovodstvo ove ustanove kulture i reditelj predstave, dugogodišnji saradnik našeg teatra Spasoje Ž. Milovanović, sreli su se sa predstavnicima medija i najavili šta sve njih, ali i nas ljubitelje pozorišta, čeka. Milovanović je ovom prilikom istakao da je zadovoljstvo vratiti se u Pirot među kolege i prijatelje. Mi smo dugo pričali šta bismo radili, kako bismo radili. Osnovno nam je bila Nušić. Međutim, čitava ideja je da zapravo se malo nasmejemo i da ne pričamo samo o Nušiću, da ne pričamo o prepoznavanju svega onoga u našem društvu što je Nušić napisao jako davno, a što nikako da se promeni u našem društvu. Mi smo u svemu ovome ubacili i priču o nama samima, o pozorištu, o pozorištu u doba korone, o pozorištu u doba svih nedaća koje nas okružuju i naravno gospođa ministarka kao jedan od najpoznatijih i najboljih dramskih tekstova, ne samo Branislava Nušića, već i srpske dramaturgije. Prema rečima direktora pozorišta Gradimira Filipovića, do kraja godine ova ustanova kulture ispuniće svoj plan, te će pored ove predstave krajem godine raditi i dve dečije. Umetnički direktor i glumac Aleksandar Radulović kaže da je ponosan na kolektiv koji je plan rada ispunio do prvog udara korone, koja je promenila način života i rada svih nas, za razliku od mnogih pozorišta u Srbiji koja to nisu uspela. Premijera se očekuje sredinom oktobra i tokom procesa rada preduzete su sve preventivne mere, a one će posebno biti sprovođene tokom igranja predstava. I na samom ulasku vi ste videli da smo mi sve preduzeli ono što mere nalažu, a to je da budemo pre svega u funkciji da sve, bilo ko dođe ovde da je bezbedan, pre sve to, da zdravstveno budemo odgovorni sami prema sebi, što znači da svako za sebe vodi računa kako će se on ponašati van ustanove, što je nama vrlo bitno jer nama nije u interesu da
dođe neko, ne daj Bože, da li ima neku temperaturu, a onda je to veći haos, mi moramo da stanemo, to dolazimo već onda u neke druge probleme. Ono što se pozorište tiče, mi smo znači sve preduzeli, videli ste, evo što je rekao Saša, mi smo u ovoj stvari, kolege iz Doma kulture su već ovo obeležile, pošto zajedno koristimo salu. Mi ćemo se truditi da poštujemo sve mere. Počeo od samih naših proba, a danas je prva proba, pa nadalje, da se držimo i distance i svega ono što je preporučeno, higijena, lična, kolektivna i sve ono što ide uz to. Ono trenutka kad počnemo da igramo ove predstave, za sada kako stoji, ako se ništa ne promeni, u ovoj sali će moći da bude 100 do 100 ljudi, 100 gledalaca prisutno. Pred glumcima i rediteljem je još jedna otežavajuća okolnost, kako nesmetano i bezbedno raditi. U svom ovom haosu koji se dešava, svi brinu o nekim ventilacionim sistemima koje, budimo realni, stare zgrade nemaju, malo koja ima. Svi brinu o publici koja neće biti ugrožena, kao što vidite, razmak će se postići, a nekako čini mi se da niko ne brine o glumcima. Ono što je naš zadatak u sledećem ovom periodu zajedno sa rediteljem je kako tu fizičku i socijalnu distancu uopšte postići na sceni. To je vrlo teško. Mi imamo predstave koje moramo da obnovimo i da vidimo šta ćemo, prosto kako će se jedan poljubac odraditi preko vizira, preko maski, mislim, malo to izgleda, ali dobro, to je negde naš problem koji ćemo rešiti, ali to i jeste negde najveći problem ove situacije, kako će se sami glumci u procesu zajedno sa rediteljem snaći na sceni. Ukoliko vremenske prilike to dozvole, ansambl Narodnog pozorišta uskoro će ponovo igrati Hasanaginicu u Momčilovom gradu. Izložba slika umetnika iz Vranja otvorena je sinoć u galeriji Čedomir Krstić. Od preko 158 dela iz zbirke muzeja, napravljen izbor od 35 dela devetoro umetnika. Oni su stvarali u svojim ateljeima, dodeljenim 80. godina, bez kojih su ostali i pre 5 godina. Autor izložbe, Mirjana Jovanović, viši kustos istoričar umetnosti Galerije Narodnog muzeja u Vranju, kaže da je ovom izložbom želela da se oduži umetnicima koji su svoja dela poklanjali muzeju. Izložba slika vranjskih umetnika posvećena je likovnim umetnicima koji su stvarali u ovom gradu u ateljeima koji su im dodeljeni 80. godina prošlog veka. Ateljeji su im dodeljeni zahvaljujući angažovanju akademske umetnice Ljiljane Petrušijević, a oduzeti su im 2015. 2016. godine promenom zakona o stanovanju. Umetnici su tada ostali bez prostora za rad, a umetnička zbirka muzeja prestala je da se obogaćuje njihovim delima. Oni su ljudi poklanjali, u tim ateljeima su stvarali svoje dela koje su pred nama i poklanjali ih muzeju. I oni su svake godine bili u obavezi da poklanjuju jedno delo i tako su uvećavali našu zbirku savremene umetnosti. Pred nama je 35 dela, devetero umetnika. Zašto su značajni? Značajni su zato što su oni prvi umetnici koji su rešili da ostanu u Vranju, školovani umetnici. U izboru radova zastupljeni su raznovrsni motivi, različite su i tehnike, a dominira ulje na platnu. Ovde su zastupljeni radovi od 1987. Ima i radova iz 78. Oni su beležili i izgled tadašnjih Vranja koga više nema, to ćete vidjeti kod Miodraga Stankovića. Oni su svako za sebe specifičan po svom radu. Imate jednog grafičara, imate najmlađe ljude, to su Goran i Vesna Stanković, 88. su završili, diplomirali u Beogradu i vratili se. Imate dva ljubitelja umetnosti, oni su slikari amateri, ali oni su više od amatera jer su imali dobre uzore. Imate razne teme, imate i figuraciju, imate i abstrakciju, znači zavisno, nisam se ja držala teme, meni je bilo bitno da ja posvetim pažnju tome što su ljudi emotivno povređeni, znači oduzeti im je prostor za rad. Ova izložba dostupna je poštovaocima umetnosti u Pirotskoj galeriji naredne dve nedelje. U ukidanju vanrednog stanja Narodna biblioteka Pirot počela je sa radom 11. maja. Vreme tokom kojeg su bili zatvoreni za posetioci iskoristili su da obave neke druge redovne poslove. Već naredne nedelje vraća se na snagu dvosmenski rad, a korisnici u biblioteku mogu strogo poštovanje mera prevencije. Sa direktorkom biblioteke Nadicom Kostić razgovarala je moja koleginica Ana Filipović-Gokić.
Činjenica da smo minulih meseci zaista imali malo vesti iz kulture, nekako je kultura prilično trpela u ovo doba epidemije koronavirusa, eto polako se sve, da kažemo, sa popuštanjem mera i vraća u neku normalu, naravno uz poštovanje svih propisanih mera prevencije. Juče ste mogli da čujete da se i Dom kulture vraća svojim aktivnostima, počinje sa radom bioskop, danas ćemo saznati i više informacije o tome šta Narodno pozorište priprema, kreće se sa probama, sa pripremom nove predstave, a u narednim minutima više o radu Narodne biblioteke i veliko zadovoljstvo da posle jednog izvesnog vremena pozdravimo Nadicu Kostić, direktorku Narodne biblioteke. Nadice, vi jeste, da kažemo, radili malo izmenjeno, pa je onda krenuo onaj, da kažemo, zastoj kako je epidemija buknula u jednom periodu, a eto sada se polako negde vraćate u neke redovne tokove, ili tako, šta je ono što je aktuelno kod vas, da negde zaokružimo ovaj period koji nikome nije bio lak. Evo, ove nedelje krećemo sa radom u obe smene, tako da smo se već nekako i vratili u normalu. Mi jesmo obavljali poslove koji inače ne dolaze toliko do izražaja, kao što je digitalizacija, kao što je obrada knjiga, nabavka, izdavaštvo. Jedino je trpeo rad sa korisnicima. Oni su imali pristup elektronskim izdanjima biblioteke, mogli su da prate neka dešavanja koje smo redovno objavljivali na društvenim mrežama i na sajtu Narodne biblioteke Pirot. Međutim, jesu ostali bili uskraćeni za taj neki kontakt sa bibliotekarom, za dolazak u prostor biblioteke za kulturne programe. Kulturnim programima se još uvek nismo, nažalost, vratili, ali i to će, verujem, u narednih mesec dana krenuti da se vraća u neku normalu. Mi smo zadnji program, eto, u čitaonici biblioteke imali 13. marta. Bila je to promocija našeg izdanja. Da, tik pred uvođenje van. Pa i tada je već bilo malo napeto, onako osjećala se neka atmosfera da nije sve kako treba, ali smo se nadali da će ta pauza u odvijanjima, u dešavanjima, što se programa tiče, biti kraća. Nažalost, morali smo nakon toga da zatvorimo vrata biblioteke za korisnike. Međutim, već 11. maja počeli smo da radimo sa korisnicima, poštujući sve propisane mere. Moram da se zahvalim i na razumevanju našim sugrađanima koji, evo i danas, dolaze redovno, nose maske. Nemaju priliku da biraju same knjige, odnosno obično dođu pripremljeni, znaju šta im je potrebno i bibliotekari su ti koji im izađu u susret, pronađu traženu knjigu. Eto, za one koji možda su u dilemi da li da svrate do biblioteke, da kažemo, od trenutka ulaska u biblioteku, koje su to u stvari mere koje oni moraju da poštuju, one su, da kažemo, negde već dobro poznate, ali pretpostavljam da se upravo zbog tog smanjenog kontakta je potrebno poštovati i možda nešto dodatno. Obično gledamo da u prostoru podzemnog odeljenja budu do dvoje korisnika. Već su se navikli da nema šetanja između polica, biranja knjiga. Još uvek ipak nastojimo da ispoštujemo sve propisane mere i mislim su to prilično dobro prihvatili. Gledaju prethodno proverena sajtu, pošto sada smo automatizovali proces pozajmice i oni u svakom trenutku mogu da ustanove da li tražena publikacija je rezervisana, da li se nalazi na policama biblioteke ili ne. Tako da već kada dođu, oni su pripremljeni, znaju da li mogu da pronađu tu knjigu ili ne. Inače, redovno objavljujemo šta je novo od knjiga, od publikacija. Trenutno je aktuelan godišnji otkup Ministarstva kulture, da odušu u nešto manjem obimu nego što smo navikli ranijih godina, ali to jeste značajan vid nabavke za svaku biblioteku. Na policama i na dečijem, i na odraslom, pa i na naučnom i zavičajnom nalaze se sve te publikacije koje smo ovih dana primili od izdavača i koje su vrlo brzo i obrađene, jer su ljudi i žene zaista novih knjiga. Mi smo i tokom korone i vanredne situacije nastojali da, što se tiče nabavke, taj proces nestane. Znači, obrada je radila, radili smo i digitalizaciju sopstvenih izdanja. Biće prilike da i o tome nešto više kažemo, jer smo tu prešli na novu platformu i dosta smo taj proces
unapredili. A ono što bih ja izdvojila kao nešto što nije stalo i evo sad je kulminiralo ovih dana, je izdavačka delatnost. Tokom korone smo lektorisali, korigovali, prikupljali prethodno rukopise, održavali redovnu saradnju sa našim zavičajnim stvaraocima i u međuvremenu, odmah nakon što je prestalo da važi vanredna situacija, izašla je Nataša Panić i njena zbirka priča Luda žena, potom je još jedna zbirka priča Lene Tigran, Eme Vacić, Ljubavne tajne, a ovih dana očekujemo i dopunjeno izdanje Bobana Mitića Naši u belom svetu. I evo da kažemo, negde to verovatno negde i decu najviše interesuje, nalazimo se na odeljenju koje je negde najšarenije, najsvetlije, najlepše, a to je dečije odeljenje. Počela je školska godina, pretpostavljam da negde i očekujete veći priliv dece, naravno uz poštovanje mera, pa onda već kako odmiče školska godina, tu je čitalačka značka, pa onda imamo razne aktivnosti sa decom, kako će to biti organizovano, pretpostavljam sve u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom. U planu nam je da već tokom naredne nedelje, najkasnije sredinom septembra, pošaljemo dopis školama o novom formatu čitalačke značke, jer mi nismo odustali od ove manifestacije. Ove godine je trebalo se održi po 11. put, znači bio bi nam jubilej 10 godina kako je čitalačka značka ponovo vraćena među pirotske osnovce. Međutim, bili smo prinuđeni da to samo odložimo, ne i da u potpunosti otkažemo manifestaciju. Nastojat ćemo da nismo još sasvim rešili da li će to biti u pisanoj formi ili ćemo kroz čitalačke dnevnike decu ocenjivati, dogovorit ćemo se ovih dana i obavestit ćemo i škola. Znači, čitalačke će biti jer se i roditelji javljaju, pitaju i deca su zainteresovane, čitala su. Tako da, tokom oktobra, koji je ovako mesec knjige, znamo da je u oktobru prva nedelja, dečja nedelja, kada svake godine na biblioteke nastoje da održe neke programe za decu, mada mi smo aktivni tokom cele godine, što se toga tiče, gledat ćemo da održimo, znači, malo modifikovanu čitalačku značku, ali da nje ipak bude i da nastavimo tu lepu tradiciju. Nadice, hvala vam za sada na ovim informacijama. Ovo je negde najvažnije, da se sada vraćate, da se vraća u stvari rad u dve smene. Naravno, negde su građani i navikli na sve ove mere koje se propisuju, pa eto i u biblioteku s maskom, pa kako mora, je li tako? Da, i nadam se da se uskoro družimo i na nekom književnom programu u organizaciji biblioteke. Nadamo se i mi. Hvala još jednom. Hvala i vama. Posle pauze od skoro 6 meseci ponovo počinje sa radom i Dom kulture Pirot. Najpre će publiku primiti bioskopska sala. Na programu od večeras do 9. septembra je film Novi mutanti. U septembru su na repertuaru još 3 filma uz jednu projekciju dnevno od 20 sati. Filmovi Mulan, Van kontrole i film Hotel Beograd. Prema rečima direktora Miška Ćirića, primjenjivaće se sve propisane mere kriznog štaba. Četvrta škola pletenja pod nazivom Tinejdžeri na Sedenću počinje u utorak. Škola se održava u organizaciji udruženja Kraljičin vez, a kao deo projekta Tvoje mesto u Srbiji. Radionice će biti organizovane do 11. septembra svakog dana od 17 sati u dvorištu Muzeja Ponišavlja. Škola pletenja je besplatna, a učesnicima će biti obezbeđen materijal za rad. Stižemo do sportskog bloka. Košarkaši Pirota odigrali su juče u Aleksincu prvu trening utakmicu u sklopu priprema za novu sezonu. Domaći napredak bio je bolji i pobedio sa 100:72. Najefikasniji u našem timu bili su Matović sa 16, Đonlić sa 14 i Borko Đorđević sa 13 poena. U sastavu je bio i Amerikanac Flanagan, ali nije ulazio u igru jer još nije odradio ni jedan trening sa ekipom. Izostali su Rašić i Dragović. Narednu trening utakmicu naši košarkaši igraju u subotu u Boru sa ekipom Mladosti
iz Zemuna. U Beogradu je danas žrebom određen kalendar takmičenja Košarkaške lige Srbije za novu sezonu. Košarkaški klub Pirot u prvom kolu 26. septembra dočekuje bivšeg prvaka Jugoslavije ekipu OKK Beograda. U drugom kolu naši košarkaši gostuju u Valjevu gde igraju protiv Metalca, a potom dočekuju u Pirotu Dinamik i Vojvodinu. Poslednje 15. kolo jesenjeg dela prvenstva je na programu 26. decembra. Ako ne bude promjena zbog epidemiološke situacije, prvenstvo Prve lige Istok za rukometašice trebalo bi da počne sredinom oktobra. Ženski rukometni klub Pirot je pripreme za novu sezonu započeo pre 20 dana. Od ponedeljka pirotske rukometašice ponovo treniraju u hali Kej. Posle više od pola godine rukometašice Pirota opet su u hali Kej. Pripreme za novu sezonu počele su pre 3 nedelje, a od ponedeljka rade sa loptom u hali. Uz neka dobro poznata lica, prvom timu su priključeni i devojčice iz mlađih kategorija. Ekipa će u odnosu na prošlu sezonu pretrpeti znatne izmene. Internacionalka iz Bugarske Gergana Grozdanova karijeru najverovatnije nastavlja u Topličaninu iz Prokuplja u Super B ligi. Zbog obaveza na poslu i oko pripreme pravosudnog ispita, verovatno ostajemo i bez sjajnog pivota Miljane Đorđević. Iskusna Ivana Savić najavila je postepeno povlačenje iz rukometa. Ona trenira sa ekipom i bit će na raspolaganju treneru Nini Tošić u nekim važnijim utakmicama ako za to bude bilo potrebe. Ostale igračice bar za sada ostaju na okupu. Više će se znati posle skupštine kluba koja bi uskoro trebalo da bude održana. Početak sezone u Prvoj ligi Istok planiran je za 10. oktobar, ali i tu ima mnogo neizvesnosti zbog aktuelne epidemiološke situacije. Poštovani gledalci, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Vi naravno i dalje ostanite uz program vaše regionalne televizije Pirot. Hvala na pažnji i želim vam prijatno večer.